Mir. Možeš li da se boriš, starkeljo? On je samo jadan starac. Ura, Yamača! Jackie Chan, tako je star, a može da se bori na turniru u borilačkim veštinama. Ali nikad nisam čuo njegovo ime. Kakve trikove on zna? Počinje drugi meč! Molim? On ne pozira, u gardu je. Uopšte ne osjeća njegov borbeni duh. Pitam se ima li veliko samopouzdanje. Zašto? Da, u kvalifikacijama on je... Odmah je pobedio. U svakom slučaju ću ga prvo napasti i pratiti njegovo kretanje. Dakle... Kakav starac. Oprobao si se u mnogim borbama, ali većina tvojih pokreta je beskorisna. Molim? Krilin, dođi da gledaš, ovaj starac je veoma snažan. Yamača je veoma brzo napao Jackie Chana, ali Jackie je veoma lako izbegao udarce. Rad njegovih nogu je prosto nevjerovatan za starijeg čoveka. Pošto me ovako omalovaža, pokazat ću mu vučju pesnicu. Kaži Goku, veoma je jak, zar ne? Mislim Yamača. Jeste, borio sam se protiv njega i napao me svetlosnim trikom. Bio je izuzetno snažan. A to znači da je Jackie Chan veoma jak. Je li Yamača dobro? Da, on zna trik vučje pesnice. Yamača. Vučja pesnica! Ne? Pokazat ću ti osvežavajući povetarac. Kako ti se dopalo? Zar nije sjajno? Izleteo iz ringa! Pobednik je Jackie Chan!